Aj, ja, poliko, koliko sve te ima, Bog te mazi. Gdje si Zaki? Možda se ni pojaviti neće. Na to bi bilo na... To bi bilo čekao. Dobro, gdje ste? O, gospodine! Ćao, Jovanče. Budemo svi. Poštovanje. Kako si? Odlično. Si dobar? Ćao, ti si uvežban. Ćao. Sad ćemo mi uskoro. Samo lagano. Momci, ste spremni? Micka spreman. Micka spreman. Evo, ako još malo ljudi se skupe. Da, čovječ. Više nego za časni krst, čovječ. Svaki čast. E, prvo da kažem ovako. Iskreno hvala vam što ste se skupili u ovom broju. Nikad ne očekujem ovoliko ljudi. Kad predajem, prošle godine mi je bilo... Ko je bio prošle godine? Nek' digne ruku. Dobro, super, dobro, dobro. Ovo je neki novi ljudi. Biće ponovo priča. Skupili smo se prvo da podržimo jednu humanitarnu akciju za Laninu životnu bitku. I hoću da ove društvene mreže iskoristim malo na drugačiji način, u smislu, ako mi je već neko dao neku grupu ljudi koja me prati i tako dalje, ja ću s vremena na vreme pokušavati da usmerim upravo tu zajednicu da pomognemo nekom. Tako da ovaj put je to mala Lana, ovo je treća humanitarna akcija. Biće četvrto, evo odmah da najavim, u martu već predavanje sa mojim jednim kolegom, isto će biti humanitarno i besplatan ulaz. Ovo danas smo se okupili da ovi ludaci sa mnom uđu i podele ovaj hladni Dunav sa mnom. I već mi je čast. Ne mogu vam pisati kako nešto što je dobro za naše telo, kao što je tuširanje hladnom vodom, to jest izlaganju stresoru hladnoći, koliko stvari ljudi ovo primenjuje. I koliko ova dobro jutarnja rutina koja nam koristi u ovom 21. veku gde nas napada ovaj koronavirus, patogeni i sve živo. I mi smo se svi ušuškali, upali smo u komfor zonu, svi smo u jaknama, toplo nam je pored radijatora i tako dalje. I zbog toga je naš imunni sistem u problemu. Videli ste i sami, najđe jedna zaraza i sve nas obuhvati. Ovi što su malo trenirali, što su disali, što su se tuširali hladnom vodom, što su fizički aktivni, su bolje prošli. To je dokazano sad na velikom broju ljudi. Tako da vas pozivam da nastavite. Ako želite da počnete, počnite sutra. Ovo je malo edukacije oko ovoga zašto mi to radimo. Nije da bude atraktivno, evo sneg je, uđemo u Dunav, smrznemo se i svi se prehladimo. To apsolutno nije cilj. Cilj je ljudi koji su trenirali ovo, u smislu da su se tuširali hladnom vodom kao rutina. Da li to 2, 3, 4, 5 puta nedeljno. Ti ljudi su promenili, adaptirali su svoj organizam, ti ljudi imaju bolji imunitet. Znači, šta god da ih napadne, bolje će se izboriti sa manje posledica. Ti ljudi imaju više brown masti, šta to znači? Više mitohondrija, više kalorija troše. Stojiš, ništa ne radiš, ti više kalorija trošiš zato što si, tuširajući se hladnom vodom, pretvorio bež i bele masti u brown masti. To je broj 2. Broj 3, pričamo o dopaminu, svi danas pričamo o dopaminu, neurotransmiter. Serotonin, dopamin, endorfin, oksitocin, to su neurotransmitori sreće. Mozak nas nagrađuje, to je menja nam raspoloženje. Mi kad provedemo sada 3-4 minuta u Dunavu, taj dopamin će nas držati sljedeća 3-4-5 sati. I to, ukoliko ne znate, kad god uzmete neku hemikaliju, neku drogu ili tako dalje, koja utiče isto na dopamin, pojavi se nagli porast, ali onda ide i nagli kreš toga. Kod hladne vode je to dobro što to ne postoji. Nego je stabilni nivo dopamina, dobar osjećaj. Neću kažem da je ovo dobar osjećaj, bio bi lud. Svi svesno ulazimo u ovo. Ovo će da bude sad 3-4 minuta test, svako za sebe. Ovde nema dokazivanja. Ovde nema ko duže može. Znači, bitno mi je da ispoštujemo celu proceduru.
Procedura je sledeća. Kogod hoće da uđe u Dunav, potpisat će jedan papir saglasnosti da to radi svojevoljno. Pod broj 2, proći će kutija sa humanitarnom, evo vamo, za malu lanu. Kogod uđe u Dunav, bi trebalo da spremi 500 dinara. Ostali nisu, ne moraju, ko oseti potrebu. Pod broj 3, svi zajedno ćemo da krenemo da se slačimo, da skidemo. Svi zajedno ćemo krenemo u Dunav. Svi zajedno ćemo da ostanemo koliko treba. Opet kažem, ko oseti potrebu da ne može slobodno da izađe, nije manji junak, jel tako dalje. Uradit ćemo ovo na pravi način, ne uz adrenalin, skačem za krst odjednom, pun adrenalin, ne. Ovde najbitnija stvar koju ćemo danas da objasnimo je disanje. Znači, kako mi u stresoru hladnoće, gde nam telo vrišti od adrenalina i kortizola, kako mi da kontrolišemo ovim, kako da dišemo i kako da uspostavimo kontrolu nad svojim mozgom. Jer će mozak da nam govori izlazi hladno je. I to vas očekuje. Prvih 10 sekundi je najteže. Posle toga je banja. Posle toga nije teško. Izdržite prvih 10 sekundi sa mnom, dišite. Posle toga, na drugom minutu se ponovo javlja hladnoća. Ja ću vam ponovo reći da uspostavite kontrolu i da dišite. Najbitnija procedura je čim izađemo iz Dunava. To je najbitnije. Uradit ćemo par vežbica, samo ćemo pokrenuti cirkulaciju, svi ćete stati na svoj peškir. Znači, moramo nogama da budemo na suvom i na toplom. Ono što sam rekao u storiju, ne znam da ste gledali, jako bitna informacija. Zagrevamo tri površine. Nema jakne i tako dalje. Može, naravno. Ali ruke, dlanove, tabane i lice gde nema brade. Ok, znači to su tri površine koje zagrevamo kad izađemo iz Dunava. Odradit ćemo prvo vežbe, bacit ćemo jednu sliku da imamo da nam pokazujemo unucima ovde, da smo nešto dobro uradili, da smo bili ludi kad smo bili mladi. I posle toga odmah oblačite debele čarape, rukavice i stavljajte kape. Ok? Ovo je lagano. Svi zajedno ćemo da uđemo, podesit ćemo taj mentalitet. Došao sam ovde da uđem i to je to. Ajmo da uradimo ovo na perfektan način. Ok? Znači, ko ulazi nek digne ruke. Ti ljudi nek mi malo bliže priđe ovde. Za dva koraka. Prvo da se javim, u stvari svima koji ulaze. Uluste. Još jednom. Momčine, spreman? Spreman si ko puška, brate. Ko puška. Još jednom. Nema veze. Spremimo se. To. Idemo da uživamo. Paka. Ti dobar? Ne znam ko mi se još ovim. Ti spremno. Plan je da uđemo u Dunav da podržimo jednu humanitarnu akciju za Lanu Jovanović. Thank you.
skačemo. Ajde, sajde, da. Mora da trne, ovo je normalno. Ajde, malo, jumping jack, boy show. Zapravo, šta je ta poruka, kako da se svi uključimo, što da ne učinimo, znači, po nju je da završimo. 808 SMS, budi human za organizaciju i svaki put izaberem neko dete koje je onako subonosno, klikam tu i napravim drugo. Tako da Lana je jedna mala devojčica koja ima spinalnu kopiju mišićnu, što je dosta nezgodno i treba je novac za fizikalnu terapiju i treba je trening u stvari da pomoći. Drago, dragom šopnulo, sinoć sam